se ovim bavimo, pravili smo puno grešaka. I vjerojatno ćemo ih praviti i dalje. Ali jednu stvar morate verovati, a to i vama kažem, da vas ne oteraju sumnju da ovo ne može da uspije. Verujte nam da nam je jedina želja i uvek jedina želja da ovo zlo ode i da ovaj sistem promenimo. Mi nećemo pripitomljavati policiju jer su to ljudi koji nas štite i ljudi koje mi plaćamo, a nećemo ni RTS da gađamo jajima jer je to naš javni servis koji mi plaćamo. Kidnapovao kao i sve ostalo u ovoj zemlji. Aleksandre Vučiću, ovo je kraj. Kako vama izgledaju svi ovi protesti do sada? Pa, mislim da imaju jednu svoju dinamiku. Znači, od onog početka, kada se krenulo na neki način bojažljivo, sad smo stigli do toga da sad već, mislim da preko desetak gradova u Srbiji učestvuje u ovom istom pokretu i ja mislim da stvar ide što toga tiče u dobrom pravcu i da ćemo negdje tamo do proleća imati sigurno 30-40 gradova koji će biti u pokretu, a onda će to već predstavljati veliki pritisak za režim. A gde su studenti? Ne bih ove proteste da poredim sa onima iz 96. ali ne vidimo da su se studenti nešto više organizovali kad su u pitanju ovi protesti 2018. i 2019. Pa oni su bili posebno uvek organizovani 96. 7. i prošli put, ali oni vrlo retko, znači, čine neku značajniju masu onda kada su jedinstveni protesti. To je neobično, ali ne znam zašto se tako događa.